Ćao svima, ja sam Nikola Bogdanović. Sigurno me znate od prošlih klipova. Nažalost, u ovom klipu neće biti videa, ali će zato biti zabave, veoma dobre zabave i pa ne znam, evo sada ću da vam pročitam jedno zanimljivo pitanje koje mi je postavio moj prijatelj čim je video moj prvi klip. On mi je odmah postavio jedno kreativno pitanje, hvala mu za to. Evo sada ću da vam ga pročitam. To se nalazi ovdje u ovoj svesci, vidite. Pitanje glasi, zašto ne nalipiš svoje klipove na MySpace-u, Twitteru, Facebooku? Pa iz više razloga, zato što na YouTube-u mi je nekako drago, pošto ima mnogo poznatih YouTubera koji bi gledali ove moje klipove, a na MySpace-u neću, zato što je to nova verzija polu Facebooka, polu Twittera, polu YouTubea. Znači, to je neka nova verzija sajta i nekako mi nije baš dobro uz ruku MySpace, tako da ne bih nikad postavio moje klipove na MySpace-u. Što se tiče Twittera, ja imam Twitter, skinuo sam ga pre nekoliko dana, imam Twitter, mogu da postavljam, ali mi se ne da mi se da postavljam klipove na Twitteru, a na Facebook ću rado postaviti klipove. Šta, imam dosta prijatelja, mogli bi oni da mi lajkuju, da mi šaruju, da mi subscribe-uju. I zato, što se tiče, rekao sam za MySpace i za Twitter, ne bih želeo da postavljam klipove, a za Facebook ću rado postaviti klipove. Jako mi je drago što si, druže, postavio ovako pitanje, veoma kreativno pitanje, da sam sam sa društvom, jako bih potražio jedan veliki aplauz, jako kreativno pitanje, ali malo šašavo, pošto si me pitao da li ću na MySpace-u. MySpace je nekako dobro, moćno izgleda, ali grafika je veoma loša, veoma je urađena loša grafika. Što se tiče Twittera je bolje, Twitter je bolji od MySpace-a, a Facebook je od sve najbolji. Znači od MySpace-a i od Twittera po meni je Facebook najbolji. A Facebook je između, znači ne volim Facebook, za početak volim Facebook pošto imam jako velike osobe do kojih mi je stalo, a kad uđem na Facebook, kad hoću da se prijavim, sa strane mi piše preko Facebooka možeš pronaći prijatelja do kojih ti je stalo. Kad sam to ugledao, bio sam veoma radostan, otišao sam kod druga da mi namesti jedan Facebook profil, on je to uradio i sad koristim Facebook, imam ujaka, ujnu, tamo tetu, strica i strinu i do njih mi je jako stalo, tako da eto zbog čega volim Facebook. MySpace ne volim zato što je loša grafika, gledao sam neke poznate tamo YouTubere kako koriste taj MySpace i veoma je loše urađeno. Ja ga nemam ni skinuto. Znači ne znam zašto ne mogu da skinem MySpace. Twitter sam ga veoma lako, imao sam neke probleme u vezi lozinke, ali to sam prevazišao. I tako. Rekao sam na početku da će biti veoma dobre zabave.
To očekujte tamo za jedno 20-ak dana, jer sad mi počinje ova škola, moram malo da se stegnem jer sam vrlo dobar. I tako, nemojte očekivati sutra, preksutra, naksutra da ću postaviti zabavne klipove. Očekujte, kao što sam rekao, za 20-ak dana. A i sada neću sediti po mnogo na kompjuteru, nego ću ići ću kod drugara na kompjuter. Ako kod njega ne mogu na kompjuter, onda ću ići kod ujaka na kompjuter, kod strina na kompjuter i tako. Tu ću snimati klipove, šta? Ja mogu i pošto ja nemam za video igre, nemam Minecraft, ali to ću uskoro nabaviti. Kad je bilo leto, stric mi iz Švajcarske dono Xbox 360, imam Virtual Tennis 2014, imam FIFA 14, imam Halo 4 2 diska, imam Sonic Love Star Transformed, Racing Transformed. Za nekoliko dana, sad za letnji raspust, ću biti na letnjem raspustu u Švajcarskoj i kupit ću Minecraft, Ninja Turtles i Spider-Man. Moja sestra sama nešto mlati. A Spider-Man neću kupiti zato što je loša urađena grafika, gledao sam Xbox, a očekujte Minecraft da ću ga kupiti jer je veoma dobro. Gledao sam tamo nekog tamo youtubera, ja mislim da se zove Kane Bron. Gledao sam kako on igra Minecraft na Xboxu, veoma je dobar, znači veoma. Ja sam se veoma iznenadio kad sam vidio njegovu grafiku, znači ekstra je grafika, možeš imati i racing, tako da je Minecraft ne može ovako da bude kockast, nego ima prava ruka čoveka, creeperi su pravi, kada cepa ono drvo sve mu se krvari ruka, uzima pravi kramp, ruši, tako da očekujte ga za jedno, čekajte, sad ću da proverim, 26. se puštamo, očekujte ga, ne znam, očekujte ga 31. Očekujte ga 31. Ću slaviti novu godinu pa idem u Švajcarsku, pa kad se vratim to će biti možda 7. decembra, baš na Božić ću se ja vratiti i sutra dan očekujte klip kako igram taj Minecraft. A Ninja Turtles ću isto igrati, ali malo ređe, jer obožavam Minecraft da igram, veliki sam obožavatelj Minecrafta, postao sam pro u Minecraftu, profesional. Ja sam bio početnik, ali sam onda igrao Minecraft, pa mi se nešto punio virus, pa mi je moj nastavnik došao, pa mi je sve menjao sistem, tako da je morao da izbrišem Minecraft. Sada sam skinuo jedan, ali mi nešto ne radi i ne mogu da ga igram. Ja sam Nikola, dobrodošli u još jedan klip upoznavanja. Danas moj drug nije tu, zbog zdravstvenih problema. Evo jedna igrica. Ja sam rekao za mjesec dana ću snimiti igricu i evo, to sam ostvario. Idemo na igricu. Ja sam rekao da ću snimati igricu, Facebook igricu tačnije, i evo to sam bio ostvario.
nadam se da ste veoma srećni zbog ove igrice, što vas nisam prevario. Igrica se zove Monster Legends. Monster Legends, tačnije legendarna u prevodu znači legendarna čudovišta. Lepa jedna igrica, ima razne dobre, i grafika je dobra, evo uključuje se. Nadam se da ćete uživati u ovom klipu. Mada ja sam bio početnik, ali sad sam prerastao u dobrog igrača, profesionalnog igrača. Imam jake monstere i to je to, ali sada ćete da gledate. Mislim, sada ćete da vidite moj klip. Mislim, moju igricu koju ću vam sada predstaviti kao igrice. Evo vidite. Nadam se da vidite jer ja sam stvarno nadam da vi vidite i da ne zamerate. Evo Paraduz za sad je onda najjači, pošto je 16. level, imam ja dosta, pa bi onda Nosorog, Blitz Nosorog, evo sada ću da vidim da li mogu da se borim. Ako mogu, to je velika sreća. Majka će mi pipka. Evo to imamo. Imamo 2 puta da se borimo. Zaradit ćemo dosta i hrane i novca. Evo možete uočiti sa kim se ja borim. Trenutak samo nešto mi bačka su mesta, isto kao da tebe, ali meni je ogromna tuga, mnogo je luda. Meni je sad, ali sad ne držim u kući, kako se radi. Možem šta u kući. Dobro. Luda. Evo idem. Izvinite što ste čekali. Imao sam neke poslove, idemo sad. Da se borim. Ko je ovo živo? Ljudi, to je bilo to. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!